Je reši da se malo postavi malo sukijaša, sam napravio. Pa ajde, šta ću, jebi ga. Volim uveče da se posladim, pa to ti. E, tako je, malo sam krmo ove sukijaša. E, sad ću ovako, s obzirom da to ja volim malo da eksperimentišem, a već sam probao. Pa i sad ovo. Sad ide oko kimet. To? E, siguran sam da niste probali sa bananom. To smem da potpišem. Pa i sad ovako. Up, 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 up. Pa i sad ovako. Up. Up. Up, up. I ovako. Probajte. Nadam se da će vam se svidjeti ovo.